Možeš Tomicu zvati, ovo će biti gotovo za 5 minuta kada se razbudi. Evo samo da stol ja postavim. Gdje je on bio do sada? Tomice, ajde šefe, ručak je na stolu. Tomice! Šta ti stvarno spavaš? Tomica Jozić je prije Doći će vam neko. Vidite da žurim. Molim vas, gdje je on? Ja sam sad došla. Ne znam, samo sam ovo donijela. Valjda možemo vidjeti svoje dijete. U redu, pričekajte, zvaćemo vas. Možeš li zamoliti samo da ga vidimo na tren? Sad ne mogu ništa, rekao je da pričekam. Zašto? Zato, Majo, što su takva pravila jeboga. To su oni snimili. To jesu neki što ga znaju. Mislim da morate vidjeti. Daćete nam sad sve svoje podatke i napisat ćete tu sve što znate o napadu. Znači, ovaj snimak za vas nije nikakav dokazni materijal? Ne. Ja bih volio znati ko je taj dečko što je njega pretukao.